jutarnji program. Dobro vam jutro. Dobrodošli u naš i vaš jutarnji program. Ja sam Sanja Dragićević-Babić. Došla nam je zima i zvanično. Vikend je protekao uz velike gužve na graničnim prelazima. Na božićne i novogodišnje praznike podsjećaju ukrašene ulice, rasprodaje u prodavnicama, ali boga mi ne i vreme. Bar tako je bilo do danas, ali izgleda da se nešto i menja. Noćas oko 2 sata u Beogradu je počela da pada kiša, a uskoro će i naš Ana Reljić da nam kaže da li će biti snega i kada, nadamo se mi za novu godinu. Međutim, pre toga, još jedna slika koja nas podsjeća da je do kraja godine 8 dana. Novogodišnje čestitke. Možda smo zaboravili kako to izgleda. Vidite i sami da su Olja i Lidija spremne da nam pokažu kako se bude Beograd i Novi Pazar. E, počinjemo od naše Olje. Olja? Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro svim našim gledanjima. Hvala ti, Olja. Čuli ste našu Olju. Dakle, obratite pažnju ako idete tom ulicom. A sada idemo do Novog Pazara i pitamo našu Lidiju kako se budi Novi Pazar. Lidija nije u jednosmernoj ulici i vidimo da nemaju problem sa saobraćajnim znacima. Dobro jutro, Sanja, dobro jutro svim. Hvala, Lidija, čujemo se još tokom ovog jutarnjeg programa. Hvala i našoj Olji. Čuli ste i Olju i Lidiju kako je vreme u Beogradu trenutno i u Novom Pazaru, a kako će biti u celoj Srbiji, to zna naša Ana Reljić ovoga jutra. Ana, svi postavljaju pitanje, dobro jutro pre svega. Dobro jutro, Sanja, i tebi, naravno gledaocima, koleginicama. Kada će sneg, hoće li ga biti za novu godinu? Prema prognozama meteorologa, za dane predstojećeg vikenda sneg se prognozira i u nižim delovima Srbije. Danas će ga biti i u brdovito-planinskim predelima, u nižim i nižim delovima. E pa mi očekujemo sneg. Sad, da li će se sneg zadržati ili će to biti samo prve, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, o tome ćemo narednih dana. Hvala ti, Ana. Vidimo se. A neke od tema u ovoj emisiji su i sledeće. Na samom kraju emisije naši gosti bit će članovi grupe Artan Lili, čije spotove do danas premijerno prikazujemo na trećem programu RTS-a i RTS Planeti. A na početku, pukni zoru. E pa dobro. U selu Runjani hrast je star više od 400 godina. Po predanju ispod njega je žirove sakupljao i Vuk Karadžić. O starom hrastu ovoga jutra govore Dobrila i Dobrivoje Pantelić, naši stalni reporteri amateri. Vakcinacija protiv gripa u Srbiji počela je još 15. oktobra. Umeđu vremenu vakcine su potrošene, pa je nabavljen i novi kontingent vakcina. Kakva je trenutna epidemiološka situacija i da li gripa ima? Koliko vakcina može da zaštiti? O svemu tome u narednim minutima sa doktorkom Darijom Kisić. Dobro jutro. Kakvi su najnoviji podaci, Batuta? Pa sada se nalazimo u periodu godine kada je sezona svih respiratornih infekcija, samim tim i prijavljenih komplikacija, znači sve u skladu sa očekivanim za ovaj period godine. Kada govorimo o vremenu, evo i ovih dana sve pričamo kada će sneg, zima je već zvanično i stigla, koliko toplo vreme utiče u decembru na razvoj virusa i na grip? Tako da dosta se od različitih infekcija, više to nego što je sam virus gripa osetljiv na neke promene temperature ili pritiska vlažnosti vazduha. Znači, on čak spada u neke od otpornijih virusa i nije on toliko osetljiv koliko mi mislimo upravo na ove faktore spoljašnje sredine. Zašto često grip mešamo sa nekim drugim simptomima kada smo prehlađeni? Pa to je zbog toga što nema ništa što je specifično, osim što oni koji su imali grip kažu da ipak se razlikuje od svih drugih respiratornih infekcija, jer bukvalno za par sati one sposobi čoveka osjeća se slomljeno sa bolovima u mišićima, malaksalošću i po tom intenzitetu simptoma je grip onaj koji se razlikuje od svih drugih respiratornih infekcija. Koliko vakcina može da pomogne? Dakle, da je kontingent vakcina stigao, da je potrošen prošle nedelje. Zašto je prvi kontingent, iako je bilo 300.000 doza za šestinu više nego do sada, tako brzo potrošen? Ono što smo već primetili prošle godine da je izuzetno porasla svest u našoj populaciji o značaju ovog vida prevencije i mi smo već prošle godine videli da je potrošena sva količina vakcina koja je nabavljena i to je bilo najveća potrošnja u prethodnih 10 godina. U skladu sa tim smo i nabavili za ovu godinu čak 50.000 doza vakcina više. U pojedinim domovima zdravlja napravljene su i spiskovi onih koji su zainteresovani da prime vakcinu protiv gripa. Da li deca
treba da primaju vakcinu. Upravo tako, građani su se savesno javili, oni koji treba da se vakcinišu i koji pripadaju rizičnim grupama. Odavno se govori o tim rizičnim grupama i obično se misli da je ova vakcina isključivo za stare osobe, za one oboljenje, jer decu češće vodimo. Znači, oni generalno nemaju teške oblike infekcije, ali su rezervoari i šire oko sebe i duže nego odrasli. I ono što se dešava, obično dece ne idu u vrtiće, ne idu u škole, sa kim ostaju kući, obično sa bakama i dekama, prenose njima ukoliko nisu oni vakcinisani i onda su upravo deca. Vremena je potrebno da se stekne imunni sistem ili dobar imunitet kad je reč o virusu gripe. To smo više puta naglašavali da se ne stvori odmah, da bi se vakcinisali na vreme i pre nego što počne sezona i smatra se da je potrebno 2 do 3 nedelje da bi se stvorila dovoljna količina tih zaštitnih antitela i onda kada nas pitaju kada je pravo vreme za vakcinaciju, onda kažemo pa to je 2 do 3. Da se grip relativno retko dobije, odnosno da odrasla osoba u životu 4 ili 5 puta ima grip. Malo pre smo i pojasnili da mi svaki kašalj ili temperaturu poistovećujemo sa gripom. A zašto se grip nalazi na prvom mestu zaraznih bolesti kad je broj preminulih u pitanju? Mi poznato davnina da nije nimalo banalno oboljenje, da može izuzetno da se komplikuje, da nastanu različite komplikacije koje se mogu završiti smrtnim ishodom i dovoljno podatak da se kaže da se procenjuje da 15% svetske populacije koje živi u umerenom pojasu svake godine biva inficiran virusom gripa. Neki od nas ni ne znaju, ali već s obzirom da imaju blaže oblike bolesti, ali mnogi imaju upravo te teške manifestacije sa velikom verovatnoćom i komplikacije i smrtnih ishoda, naročito u populaciji starih i koji imaju različita hronična oboljenja. Tako da svake godine postoji veliki. Hvala vama na pozivu. Odbrojavaju se dani do Božića, pravoslavci su proslavili detinjstvo. U pregledu tema dana, ovoga jutra, pomaže mi profesor Vladimir Vuletić, sociolog. Dobro jutro, dobro nam došlo. Stavili smo juče, evo naravno dnevna štampa i danas, o izborima u Hrvatskoj, tačnije o prvom krugu. Milanović i Grabar-Kitarović idu u drugi krug, naslov je u dnevnoj štampi. Mnogi analitičari u Hrvatskoj kažu da bi u drugom krugu, koji treba da bude 5. januara već naredne godine, mogli da presude i glasači Miroslava Škore. Da li se slažete? Treba imati u vidu da je dakle značajan deo populacije zainteresovan za to da ove mainstream stranke više ne budu tako dominantni. To je ono što treba negde zapaziti i treba izlažiti pouke iz iskustva drugih. Kako je vama izgledala predizborna kampanja? Čuli smo juče u našem dnevniku anketu građana što radi naša koleginica Tihana Bajić koja je na terenu, da oni nisu zadovoljni, da kažu da nisu čuli ni jednu konkretnu poruku, niti konkretan program. I druge novine naravno pišu o svem onome što se dešavalo u Hrvatskoj, izbori u Hrvatskoj prema očekivanja, naslov je u novinama. Takođe navode i to da je Škoro 3 puta prekršio izbornu tišinu i to preko Twittera, čak i Milanović. Puhovski, na primjer, napominje da kad je reč o Kolindi, da je HDZ izabrao najlošije kandidata, ali da će drugi krug pokazati da li će zaista glasovi otići njoj. Listamo štampu dalje. Dakle, analitičari pozitivno ocenjuju inicijativu Mali Schengen u upravo održani samit u Tirani. Govorili smo o ovome više puta u našem jutarnjem programu, dakle, Srbija, Severna Makedonija i Albanija. Da li je to prvi pozitivan korak u pravcu? Upravo malo čas kada sam... U narednim minutima govorimo o tome kako trenutno izgleda prelazak granice između Srbije i susednih država, ali šta je to novo što nam donosi 2020. godina kad je o putovanjima reč. Sa mnom ovoga jutra Veselin Milošević, zamenik direktora uprave Carine policije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Vikend za nama obeležili su gužve na graničnim prelazima, naročito kad je reč na graničnom prelazu sa Mađarskom. Kažite nam kako je trenutno stanje. Kao što ste i sami rekli. Da li pored saradnje sa carinskim administracijama susednih država preduzimate neke druge mere za ubrzanje poslovanja? Ove gužve koje su imali u budućem periodu i dalje gledamo i da čekamo po 6 sati, na primjer, na graničnom prelazu. Ne bi trebalo uz kompjuterizaciju carinskog poslovanja. Mi smo sigurni da će inicijativa Mali Schengen dati rezultate, naravno pre svega sa zemljom u regionu, a nadamo se da ćemo naći zajednička rešenja i sa administracijama koje su deo Evropske unije. Kako će granice funkcionisati baš sada na najudarnijim periode, dakle onaj sledeći vikend? Mi ćemo se potruditi, kad kažem mi, mislim na upravu carina, da i za taj vikend kao i za ovaj prethodni. Kako su rezultati kad je u pitanju uloga carine i državnog budžeta, punjenja državnog budžeta?
To je tema o kojoj mi evo sa ponosom i vrlo rado pričamo danas i ovih dana ćemo naravno nastaviti o tome. Uprava Carine Republike Srbije učestvuje u ovom trenutku sa 51,44%, sa 52% skoro posto u ukupnom budžetu. To praktično znači da svaki drugi dinar u budžetu... Kakav je vaš savjet za sve one građane koji treba da pređu granicu kad je reč o upravi Carine? Kad je reč o... Mnogi kupuju raznu robu i žele da ju unesu u Srbiju. Znači, tu dobro te pažnje. O čemu da pase? Treba paziti. Predstava Dve žene i jedan rat po tekstu Jelene Kajgu u režiji Aleka Conića premijerno izvedena u domu Jevrema Grujića u Beogradu. Kroz priču o dve zaboravljene srpske dobrotvorke Mabel Grujić i Jelena Lozanić, predstava govori o prijateljskom odnosu dva naroda, srpskog i američkog, tokom Velikog rata. U istom ritmu, danas će u RTS klubu biti novogodišnja prodaja čestitki i ukrasa Udruženja samohranih roditelja i dece sa posebnim potrebama Plava školjka. Sat vremena... I duže u RTS klubu, Svetogorska ulica, u prostorijama pored Radio Beograda. Svako ko može, neka dođe, nek se druži sa decom, kupi novogodišnji ukras ili čestitku, jer na taj način pomaže da Udruženje Plava školjka opstane. Sanja... Hvala ti, Ono. A predstojeći novogodišnji i božićni praznici su i sezona darivanja. O fenomenu darivanja govorili su još antropolozi, psiholozi, pesnici. Tako nalazimo zapise da je darivanje više lični nego ekonomski čin, da je to etički čin, da je svaki poklon, makoliko mali, bio veličanstveno koje daca ljubavlju. Da li u današnje vreme poklanjamo radi reda ili je poklon znak pažnje? Šta nam nedostaje, a šta nudimo? Da li se smisao darivanja i promenio? O tome razgovaram sa psihologom Biljanom Ćulafić. Dobro jutro, dobro nam došli, Biljana. Umete se u sve ono o čemu ćemo sada da govorimo i da ne mogu da ni kupe drugima poklon. Nije da je to bitno, nego vredno samog poklona, jer poklon nije obaveza, već znak ljubavi i pažnje. Da li postoji uopšte definicija? Biološki gledano kao mozak prestoji. Biljana Ćulafić, psihoterapeut, nam je govorila o poklonu. On stvara šampione i olimpijske i svetske. Član je kuće slavnih u tekvondu. Svake nove takmičenje je za njega i novi izazov. Trener je Milice Mandić, Tijane Bogdanović, Vanja Stanković i još mnogo, mnogo onih koji se bave tekvondom i mnogo mlađih koji će tek da nas obraduju uspesima. Sa nama ovoga jutra Dragan Jović, popularni Gale, selektor tekvondo reprezentacije i osnivač tekvondo kluba Gale. Gale, dobro nam da bude jedno od ostvarenja novogodišnje želje, baš ta da, dakle, prvotimci imate u stvari novu salu za trening, što je bilo dobro. Klinci dolazi reprezentativaca baš da kažemo, ukrade naše iskustva i da ih naučimo nečemu što naši pokazuju. A danas počinje novogodišnja čarolija. Pozorište na točkovima, odnosno u autobusu. O tome nam više govori Olja Perkovski. Olja, kako je zamišljena baš ta čarolija? Sanja, evo, pogledaj ovu ekipu. Olja, jesi kupila kartu? Pa nisam, čekam da mi daju. Šalim se. Dobro, dobro. Ispoštovat ćemo proceduru. Samo to da znam. Deda Mraza. Poklon Deda Mraza. Veliki pozdrav iz studija za tu raspevanu ekipu i raspoloženu pre svega.